ali nije nikako glomiglanje, nego sve pomalo obična kupovina, nije nabavka, redovna. Ovo je redovno, redovno. Srbi! Ne plašite se. Ne. Braćo! Stoko! Ah, rolna toalet papira. Tako suptilna, a opet tako meka. Sasvim jednostavna stvar, a uzrok toliko nepotrebne agresije. Deluje apsurdno. Ali, koliko je ovakva hartija prouzrokovala nepotrebnog nasilja? Sere mi se. Koje posaravanje, Kenja mi se. Zašto toalet papir, ljudi, zašto? Ako neko u komentarima može podeli neku teoriju, zašto ljudi ovoliko nagomilavaju toalet papir? Bio bih mu zahvalan. Danas! Kolonoskopija. Da, ovo su dve različite rukavice. Možda da neki majmun nije uzeo 6000 rukavica za sebe, ja bih imao dve iste. Ovako sam morao da trčim po 10 različitih apoteka po gradu i uspio sam da nađem dve rukavice. Jedna za desnu ruku, jedna za levu ruku. Jedna hiruški plava, druga frizerski ljubičasta. Ovoliko neznanje boja je za zatvor. Znači jedna od svake vrste, kao Noeva Barka. Kakav je Noeva Barka, o čemu sam pričao? Ja bih htio da krenem priču o mojim ljudima, ali morate da kliknete like, subscribe i da kliknete zvonce. Znam da to zvuči sebično, ali ako se dovoljno probijem, možda sredim test za koronavirus. Jer primećujete koliko velik broj poznatih ličnosti se testira pozitivno, možda po broju followera bira koga će napadne. Ceo tim Utah Jazz je iskoristio 20% svih zaliha testova u državi Oklahoma. A mala ispravka, nije bilo 20, bilo je 60%. Ali ne prego što je Rudy Gobert bacio ovaj skeč, tako što je namreno dotakao svaki mikrofon u konferencijskoj sali. I onda je posle 5 dana shvatio da u stvari ima koronavirus. Tako da, zatrčite like, subscribe i zvonce. Ajmo! Ako si ikad zeznete i pomislite da su ljudi bilo šta više od životinja, samo posmatrajte kako se ponašaju u grupama. Intro je bio vezan za Balkan, ali na globalnom nivou mi smo čak dobri. Nerealno je da je neko spreman da se pobije zbog rolne toalet papira. Ali, ovaj udarac je mnogo više od toga. Ajde dublje da analiziramo situaciju. Ja se ovdje simpatizujem u potpunosti sa babom. Rafovi prazni, ova žena kod sebe ima 40 rolni toalet papira. Ti hoćeš dupe kao čovjek da obrišeš, ona jedan neće da da, ovo su dva. Ona jedan neće da da. Zamisli tražiš jednu rolnu i neće da da. Zamisli vidiš nekog drži ovoliko toalet papira i jedan neće da ti da. U psihozu bi me bacila. Ja bi odmah krenuo scenarije u glavi da zamišljam. Alo, zamisli ako neće da da jedan toalet papir, šta je sve ona odvratno radila u životu? Znači, 40 rolnih papira! 40 rolnih papira! Pa sigurno je govorila da nije učila i onda dobije 5. Da je vozač busa i ti trčiš za busom, sigurno te nikad ne bi sačekala. 40 rolnih papira za brisanje njene sebične guzice! Pa ova krade cvijeće iz grobova. U glavi, naravno. Nikad to ne bi uradio zašto sam sisa, ali u glavi. Tako da nekako razumem bakicu. Ne mislite da su ljudi životinje? Jeste ikad upalili nacionalnu geografiju? And blundered straight into the middle of the hyena clan. This number of hyenas could kill him. It's impossible to fight them all at once. He can't keep them at bay for much longer. He's tiring fast. Ali gledaj to je grip kad se kod nas makio. Haos! Ali najzanimljiviji deo je ova baba koja ima slomljenu ruku. Znači, nije joj prvi put ide u nabavku papira. To su ljudi ratni ložici, treći ili četvrti put, nije ovo njoj prva tuča. Vidite kako se ekspertno pozicionira. Čak
Deluje mi da ima dovoljno iskustva da je učestvovala u bici za Lidl. Šta više sam siguran, odeš po papir, vraćaš se sa posttraumatskim poremećajem. Kao ratni veteran. Postoji ceo život flaša i pucova, barem naš imaš da brišeš dupe. Stoka. Mario, ne zovi ljude stokom. Mislite da ja ovo volim da radim? Pa realno, da, malo, znaš, ono, kao, ja sam bolji od njih, ovo, ono, u stvari smo svi isti. Kako da nazovem drugačije ovo što se dešava? Marketi krcati. I sad, svi su oni nezavisno jedni od drugih odlučili isti dan da odu u market. Dobar dan. Redovna nabavka ili je malo... Pa redovna. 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 Nabavka... Ne. Redovna. Ovo je redovna, redovna. Znaš, svako koga pitaju, on kaže da ne gomila. Znači, sve ovo za kućnu upotrebu, za kućnu upotrebu. Kada ste radnim danom vidjeli da ovoliki broj ljudi puni gepeke? Nikako glomiglanje, nego sve pomalo obična kupovina. Ovaj gospodin, 4 vrste alkohola ima u korpi. Manir. Evo, vince i tako te stvari. Znači, ništa korona. Ne, ništa, korona se hrani sa vince. Respekt, ali kod tri mleka ću morati opomenu da izdam. Ako ne grešim dušu, 8 flaša vode, pođite sa mnom u stanicu. Mario, počeo si da zezaš ljude, zato što idu u prodični šoping. Ja ne bih zezao da... Da nije radni dan i da nije 14 sati. Znači, svakog od njih kad pitaš, to je običan šoping. Svako od njih je individua, ali svi ukupno čine stado. Magija. Naletao sam novu gospođu. Evo vidim, kupili ste 10 kg brašna, to vam dosta? Naravno da je dosta. Naravno da je dosta, jer nema potrebe da se gomilaju zalihe, jer neko možda neće moći da kupi ni kilo, ni dva, a kamoli 10 kg. Ovo nije uopšte po pitanju vanrednog stanja. I meni je iskreno bilo presmešno. Pošto sam ja beogradsko gomno, gomno sa M, u mojoj glavi 10 kg brašna je ono... Ali konsultovao sam se sa Kevom, koja je za razliku od mene morala da se pomuči u životu, i 10 kg brašna nije preterano mnogo. Nije toliko apsurdno. Tako da, gospođo, imate izvinjenje od mene. Sada mišljam, ja ne mogu ni da zamislim 10 kg brašna onako van pakovanja, kako to uopšte izgleda. Strašno. Strašno. Ali! Jedno veliko ali. Da li bi ova žena bila ovde da nije vanredno stanje? Ali činjenica je da ljudi nagomilavaju brašno kao ludi na brašno. Znači što treba se desiti, vi odete u market i da nema hrane. Da uđete i da nemate ništa da jedete. Da morate lep da mesite gajbi. Koji scenarij je ovim ljudima u glavi? Pošto postoje ovakve lobanje, automatski svi koji kupuju brašno i šećer su podignuti na rang intelektualne elite. Nemojte mene pogrešno shvatiti, nagomilavanje brašna i šećera je isto glupo. Ekstremno glupo. Ali toalet papir. Toalet papir! Okay, let's see here. Toilet paper? Toilet paper? Toilet paper. Toilet paper. Toilet paper. Toilet paper. Toilet paper. And toilet paper. Hey. Now you kids be careful with this. Ja ne mogu da uđem ni u koren misli te lobanje. Apsolutno mi nije jasno. Znaš, kao brašno jednako hrana. Toilet papir jednako šta? Šta? Da li su ovi ljudi normalni? Zamislite sad svet u kojem toilet papir ne možete da nabavite. Ako je to nivo kolapsa društva? Pa vjerojatno ne možete ni vazduh da udahnete od nuklearnih bombi ako ne možete toalet papir da nađete. Čega se oni plaše? Još koristite WC papir? Mi smo velika porodica i stalno se neko usere. Ja znam da WC papir uništava moju guzicu, ali ja nemam drugog izbora. Ovo su bile moje omiljene gaće. Jednom sam se ustrala i pogledajte šta se desilo. Šta radite? Uništit ćete mi gaće. Ništa ne brinite. Sipajte na govnjivu fleku i govnjiva fleka će nestati. Sve fleke su nestale, moje gaće su čitave. Od sada ću samo u gaće da serem. Evo ideje, možete da operite dupe. Znam da je ludo. Znam da je ludo. Radikalna ideja, znam. Znam. Ali saslušajte me. Zamislite da imate govna razmazana svuda po faci. Pozdrav za sve koji trenutno jedu. Gde smo stali? A da, imate govna svuda razmazana po faci. E sad, šta ćete da uzmete? Toalet papir? I kao... I kao samo razmažete, a? Big brain time. Kad ja kažem da su ljudi stoka, mislim i na sebe i na vas. Veoma je jak taj mentalitet stada kod svake osobe. Ja u prodavnici brojim dve žene pored mene po 25 kg svake brašna. I sad,
reptilski mozak već kreće, razumete? Pa daj da uzmem, vrate, 3-4 kile, znaš, da se nađe, znaš. Ali borite se. Borite se protiv unutrašnjeg goveda. Ne budite tele. Mislim, možda ja kenjam, možda postoji druga strana priče. Možda ljudi gomilaju namirnice da ne bi izlazili tokom dana zbog karantina, da bi zaštitili druge ljude. Možda. Možda neki mali deo. Ali da li mislite da je ovo tip osobe koji stavlja kolektivno dobro ispred svog glupeta? Mislite da ih brine korona dok se njih 100 gura jedni pored drugih u supermarketima? Ljudi, pomozite mi da razumem ove lobanje sa toalet papirom. Znači, meni stvarno nije jasno. Ako bleji neki psiholog u komentarima da mi pomogne da razumem ovaj fenomen. Ja iskreno želim da razumem. Bez predrasuda. Ako želite dovoljno da me podržite, to možete uvjeti tako što će me zapratiti na Instagramu. A ako želite mi pomognete da malo unapredim ovaj studio, to možete da uradite na Patreonu. Vidimo u sljedećem klipu, pričamo o karantinu i negativnim efektima na ljudski um, koji ja iskreno ne primećujem. Ali za sada ide korona content i onda neki duži klip kad se sve ovo završi. Vidimo se, ljudi! Gonna be all right. There's only a 98% chance that I will live. No, Dad, no! Soon there will be only 98% of us left. The entire town has been quarantined by the federal government. Nobody allowed in or out, which means nobody can come to our aid. It appears this town and this reporter are done for. Coming up next, choosing the right hair conditioner. What you don't know about hair care products could be costing you a bundle.